Prihvatni centar u Preševu trenutno ima najviše migranata na jugu Srbije. U njemu se trenutno nalazi 400 ljudi, mada je pun kapacitet 1300 osoba. Najviše je Afganistanaca i njih u ovom trenutku ima 261. Broj migranata je uglavnom konstantan. Zadržavaju se od par nedelja do par meseci. Naši sagovornici stigli su iz Afganistana u Srbiju pre dva meseca. Rahmadin Habib u Afganistanu je ostavio roditelje, šestoro braće i pet sestara, sa nadom da će naći bolji život u Evropi za sve njih. Situacija u Afganistanu je trenutno veoma loša. Izgubili smo vladu, došli su talibani, nemiri su svuda, ratno stanje. Nema škole, nema ničega. Migrantske probleme i nedaće sa njim deli još jedan mladi Afganistanac, Fazarabi. Ima mnogo problema na putu. Često nema hrane. Kada dođemo u drugu državu, često se sukobljavamo i sa policijom. Oni hoće da čekamo u kampovima. Svi novopridošli migranti imaju medicinsku pomoć u skladu sa trenutnom epidemiološkom situacijom. Na jugu Srbije, osim Preševa, radi još i prihvatni centar u Bosilegradu, dok su u centri u Bujanovcu i Vranju u fazi renoviranja kako bi bili spremni za eventualni prihvat većeg broja migranata. Od 20 migrantskih centara u Srbiji, 14 je trenutno otvoreno i u njima se nalazi 3858 migranata. Od toga 30% čine izbeglice iz Afganistana. Za Radio Televiziju Vojvodine iz Preševa, Dragana Cvetković.